Sada je sve jasno. Stanari Bele kuće okupili su se oko crnog stola kako bi čuli sadržinu novog pisma. Još ovo pismo pročito je mlađi Jovanović jer je njegov mandat na isteku. Živote moji, volim te najviše na svijetu. Čekam te sa svim našim željama, drži se, čuvaj se. Mima kumo, čuvaj mi Baneta. Neka ti vođstvo skrene pažnju da ne tuguješ. Pozdrav onima koji se pronađu, a retki su glasile pismo sinoć, izbočen Ivane Krunić. Da pozdravim moju Ivanu i njenu porodicu. Biće sve kako smo se dogovorili. Nadam se da si srećna sa svojom porodicom, rekao je Bane Čolak, novi vođa.